Rojnica, šta činiš? Tako biznis Dina zove. Evo me uskoro si mi. Evo ovdje činin Oktoberfest. E? E, A viš koja lipa konoba, a? Ovo je starinska konoba. A činiš rakiju? Pinku rakije, više je lipa. Ovo sad činiš? Ovo, pogled. Jebote reče. Jebote rakše nesta. Evo ga, signore grande. Signore grande. Enti made, ne stane sve na zid. Znači ovdje je materijal. Materijal je tu. To. Ovo su najnovije bačve, nema novih, Sekimo, ovo Francuska. Moj sinko. Provojemo vino za Pescafondo. Ala naši. Evo ga, Ovo za Pescafondo, te šta što jemo. roba. Ala naši. Mora se pogucati. A kuho rakija, kuho. Kuho rakija. Znaš ako se gledaju prva rakija ovako? Ako smo udi, onda je dobro. I što? A Neće se užeti. Pinku špiret, a ne, neće. Evo što pisite vaju. Koga ti gori? Ljuda pini. Ča lipo u nju. A, tu će u glavu. Tu će direkt. Ajme, izgori si sve, jebem ti tovara. A čo sam izgorio? Ajme, meni majko, samo bravetinu žeremo. Ja sam izgorio, ovo ne valja ništa, vidiš da u speću ne dio se loži. Malo maslinovog ulja, bit će Da se dobro. loži na palete da ovdje da nije dobro u speću ne dio ništa.